Nije baš bilo od igle do lokomotive, ali vašar koji se svake godine održava na Svetog Tomu nudi mnogo toga. Tehnički direktor javnokomunalnog preduzeća Branislav Antonijević kaže da je ove godine nešto više prodavaca. U odnosu na prošlu godinu nešto veći broj mesta je prodat za ovaj vaš. Ali tu je otprilike na nivou nekog višegodišnjeg proseka koji prodajemo, znači za ovaj poslednji vašar. Ono što je veoma dobro, mislim, za zakupce koji su zakupili mesto na vašaru, je to da je danas biće izuzetno lep dan, sa nekom pristojnom, normalnom temperaturom, bez padavina, ali postoje tu i neki problemi sa kojima se javno komunalno preduzeće suočava prilikom organizacije vašara, to je veliki broj izuzeća, mesta koja su neprodata, ali eto i to pokušavamo na neki način da rešimo u saradnji sa komunalnom inspekcijom, da se koliko toliko i ta mesta naplate. Svaki vašar organizovan je i funkcioniše po jednostavnoj logici. Da bi posetioci mogli da pogledaju sve što je izloženo, moraju da budu siti. Zato su tu tezge sa mesom, palačinkama, mekikama. Možete da se zasladite silenim bombonama, lizalicama ili ciderskim srcima. Tradicionalno na vašarima se najviše kupuje veš, a godinama unazad kao najtraženiji brend se ustalio takozvani arijski. Ovaj vašar, budući da je jesen i da se zima približava, nudi zimske jakne, kapute, čizme, vunene džempere, prsluke, čarape, kape i rukavice. Tu su i razne sitnice koje vuku na srpstvo, tradiciju i pravoslavlje, a može da se čuje i izvorna srpska muzika. Uprkos tome što je ponuda raznovrsna i što se može naći sve za 50 dinara ili 3 para čarapa za 100 dinara, pad standarda je pogodio i vašare. Iz godinu u godinu taj promet na vašaru je sve manji. Mislim, tako bar tvrde prodavci, da iz godinu u godinu taj promet je sve manji i može da kažemo da generalno gledano, da je neka tendencija opadanja prometa robe na vašarima. To nam govori, pošto mi recimo imamo tri nivoa cene za zakup mesta, recimo imamo 1200 dinara, 1800 i 2000, to su cene u ulici Majora Gavrilovića, a cene u Vidovdanskoj ulici su 2400. Najpre se prodaju i prvo se prodaju ova najjeftinija mesta. Znači, ipak osjeća se ta kriza sigurno i kad su i vašari u pitanju, jer veći broj ljudi dolazi da vidi, a koliko ja mogu da zaključim, manji broj onih koji kupuju. Ako već ne kupuju, mnogi prođu kroz vašar i uživaju u šarenilu, gužvi i buci. Zato na pitanje da li vole vašare odgovaraju. Pa, onako, a vam ne slika? A slika vas. A šta vam se sviđa najviše na vašarima? Šta? Po nešto da kupim, da obučem. Tu ima jeftinije? Ima. Ima jeftinije. Ne. Šalim se. Pa vidim da ste ovde na vašaru, znači ipak vam se... A više ritualno, prošetam, para je malo i tako da... A zar nije jeftinije na vašaru, ipak možete se daći? Ja mislim da nije jeftinije. A kada vašar prođe i iza njega ostane samo gomila smeća, tu su ekipe javno-komunalnog preduzeća koje sve to pokupe, očiste i operu, pa sledećeg dana izgleda kao da se čitava ova vašarska gužva nije ni desila.